pauzu u prvenstvu Ana Vojčić iskoristila da obiđe matični klub i da obiđe decu na treningu. Vidim osmeh na tvom licu, što mi dovoljno govori da si dobro raspoložena. Pre svega, šta si zatekla na treningu Knjaz? Pa uvek kad dođem u Aranđelovac, normalno nekako me vuče da dođem malo u halu. I drago mi je normalno uvek kad dođem, drago mi je da vidim puno dece koji su zainteresovane da treniraju rukomet. Stvarno je zadovoljstvo i malo prisustvovati treningu, raditi sa njima, videti da li tu ima dece koje imaju potencijal i normalno da ima. Od svih ovih devojčica koliko ih je ovde, 40 ili ne znam, bilo danas, sigurno bar 10 će izrasti u rukometašice prave, profesionalice. Pa ima i golmana, baš sam malo preradila sa golmanima i mislim da mogu da postanu dobri golmani, normalno ako nastave. Juče smo malo pričali o mentalitetu naše dece i dece u Danskoj, ti si u Danskoj i uskoro ćeš dobiti njihovo državljanstvo. Dugi niz godina igraš tamo. Da. Koliko se naše dece razlikuju odnosno na njihovo? Pa razlikuje se, ja mislim, više se razlikuju možda treneri, više se razlikuje taj pristup, što tamo nekako drugačije, nema te konkurencije u tim početnim fazama treniranja da decu uče da je bitan rezultat, da pobeđuju, već je za njih možda bitnije da se trenira, da se deca bave raznim vrstama aktivnosti, a kasnije normalno dođe i taj pobednički mentalitet inat, dok kod nas malo više se od početka stavlja akcenat da se pobedi, da nešto mora da se uradi. Kod njih je to malo opuštenije i zato i mislim da možda kasnije imaju boljih rezultata nego mi. To opuštenost, koliko ja znam, prenosi se kasnije i u neke starije uzraste, pa niste previše opterećeni, bar ne dugoročno rezultatom, trenutno sigurno to ne prija, ali ako bude poraz, ali se izvlače pouke, pa se to posle ispravlja. Pa tako je, tako je. Mislim, dobro, sve to ima uticaj i kompletna situacija u zemlji, tamo su oni normalno bolji je standard, ne zavisi toliko rezultat, financije, ne vuče to jedno drugo toliko i tamo ima sezona kad igramo loše, ali niko ne vrši toliki pritisak na nas, pa onda dođe neki period kad igramo dobro, svi su normalno zadovoljniji, ali se ne gleda na poraz i na neki loš rezultat kao što se gleda kod nas. Po fizičkim predispozicijama, poredeći ovu decu i ono tamo, gde smo tu? Pa mi generalno mislim da su deca ovde krupnija, nekako su, kad sam uporedila ovo godište ovde 7-8 godina i tamo u Danskoj, one su nekako sitnije, ali to je bilo od uvek, one su brže, sitnije, dok je naš stil rukometa da smo onako malo tromije, ali višlje možemo da šutnemo preko i tako. Ima razlike, ima razlike. Šta si rekla svojim bivšim koleginicama pa i sestri Mariji? Pa pričala sam i pričam tako sa Majom, nekad joj razmenimo iskustva kako se tamo trenira, neke vežbice koje ja tamo zapazim, ja joj kažem, neki možda malo drugačiji sistem rada da pokuša ovde da sprovede nešto. I tako kad dođem na trening, ja nešto što sam, mislim, već sam odavde i zaboravila kako se radi, tamo što sam naučila, pokušam da to malo ovde sprovedem, pa ide. Tvoja lična karijera deci, njihovim roditeljima može da posluži kao, rekao bih, vodilja da se preko rukometa može napraviti i odličan život, je li tako? Da, može se napraviti, stvarno ja se uopšte ne žalim na dosadašnji život kroz rukomet, ali mislim da je jako, jako bitno da deca uporedo sa rukometom normalno završavaju školu, jer mislim da je to jako bitno i u Danskoj se mnogo vodi računa o tome. Ja nisam upoznala rukometašicu koja samo ima rukomet, a nema školu pored rukometa. One i kad su profesionalci, one završavaju fakultete. Normalno to je na njihovu sreću tamo i prilagođenije sportu i profesori izlaze u susret, ali sve to može da se uskladi jedno s drugim. Tvoja lična karijera dokle je stigla? Koliko još dugo Ana planira da brani? Pa joj, već sad sam došla u neke godine kad razmišljam o prestanku karijere, da li će to biti sad na kraju sezone ili možda na kraju sledeće sezone. Mislim da je jako teško staviti tačku na jednu karijeru, ali vidjet ćemo uskoro. Pa počela sam da treniram sa 12 godina, sad 35 imam, tako da dobar deo života sam u rukometu. Pa nije, ali već 35 godina mislim da čovjek treba da razmišlja o prestanku i o životu posle rukometa, jer osjeća i telo, osjeća ceo organizam. Nije ni toliko lako
profesionalno se baviti sportom. Koliko dugo Ana u Danskoj? Već 10 godina. 10 godina, da. Nisi puno menjala klubu? Ne, tamo sam igrala u, sad sam u trećem klubu, znači igrala sam 2 sezone u IKAST-u, sadašnjem FC Midjulandu i 6 godina u Olborgu i sad sam drugu godinu u Randersu, tako da... To je tamo. Kluba? Pa ambicije su da budemo, tamo se igra play-off na kraju sezone, prvih 6 ekipa i mislim da smo na dobrom putu da igramo play-off. I što se tiče Evrope, normalno da se stigne što dalje, niko ne postavlja neke visoke ciljeve, ali mislim da ima šanse možda da se nađemo polufinalu, finalu, vidjet ćemo. Koliko si zadovoljna svojim učinkom, ličnim? Pa zadovoljna sam, ide dobro. Ja branim u klubu sa još jednom mlađom devojkom, tako da otprilike menjamo minutažu, delimo, to jest i dobro je, zadovoljna sam. Čini mi se da još mogu da branim. Ono što je ostalo kao nepoznanica ljubiteljima rukometa, bar većini njih, zašto te nije bilo u reprezentaciji? To je pitanje koje uvek prolazi ne samo kada je Ana Vojčić u pitanju, nego i mnoge druge devojke koje su neke uzele čak i drugo državljanstvo, između ostalih Ana Đokić, sa njom sam imao prilike da pričam sa tobom retko na tu temu. Da. Pa bio je jedan period, mislim u stvari da u našoj reprezentaciji bilo retko kad da je sve funkcionisalo kako bi trebalo, bar ja mislim da bi trebalo u reprezentaciji da se funkcioniše mnogo bolje, tako da sam bila malo umorna od svega. U periodu kad sam možda i bila na vrhuncu svoje karijere i u top formi, nisu me pozvali u reprezentaciju i onda sam mislila da je možda vreme da tada i prekinem, jer posle toga možda u svačijoj karijeri ide se možda nekom silaznom putanjom, pa tako i u mojoj, i mislim da je onda već posle 30. godine nije bilo više svrhe vraćati se u reprezentaciju. Bilo je poziva, ali već sam možda bila malo umorna od svega i... Ima li žal eventualno posle ovih rezultata koje reprezentacija napravila, a mogla si da budeš u tom sastavu? Pa nema. Ja mislim tog trenutka kad sam ja odlučila da više neću igrati za reprezentaciju, da sam skroz okej bila sa tom svojom odlukom i nikad nisam zažalila što se nisam vraćala, ni posle ovih rezultata. Svaka čast devojkama i drago mi je da je Srbija postigla dobar rezultat. Šta si sada trenutno došla? Da, pratim baš i zbog toga što je Kaća trenutno sestra naša u reprezentaciji i vidim da juče su izgubile od Danske na turniru u Norveškoj, ali mislim da imaju šanse, gledajući sastav ekipe, da ima šanse da se dobro prođe na evropskom prvenstvu. Šta ćeš poručiti klincima, ne samo devojčicama, nego i dečacima koji razmišljaju da li da krenu sa rukometom? Za devojčice uvek postoji bojazan da je to pomalo grub sport. Pa mislim da treba da probaju. Ja pre rukometa sam probala dosta sportova, i atletiku, gimnastiku, maltene svi sportovi koji su postojali u Aranđelovcu, mi smo probale i ja, i Marija, i Kaća, i meni se svideo rukomet. I mislim da svaki sport ima svojih draži, treba da probaju pa će videti. Nije to toliko grub sport kao što se priča, jako je dinamičan, tu je druženje, tu su nova poznanstva, tu su putovanja, utakmice, mislim da je zanimljiv sport i da treba da dođu da probaju da treniraju rukomet. Kakav je plan kad se vraćaš do Dansku i kada te ponovo možemo vidjeti u Aranđelovcu? Pa sad sam kratko došla na 3-4 dana, tako da već sutra idem, nastavljamo sa treninzima, dok je pauza oko evropskog prvenstva, mi naravno treniramo, spremamo se za nastavak sezone i tako, eto, opet mene na leto u Aranđelovcu. Marija Kuharović, jedan od trenera Knjaza Miloša, neki kažu prerano završena karijera, a neki se slažu da je to bilo na vreme. Šta će Marija reći na to? Prekasno završena karijera. Radiš svakodnevno sa decom u gimnaziji, uz to uspevaš da odvojiš vreme i da radiš u klubu u kom si napravila karijeru. Poredeći svoje prve neke korake sa današnjim decom, koliko se to sve razlikuje po tebi? Pa ne razlikuje se mnogo, samo što današnje deca počinju malo ranije da treniraju. Ja sam počela negde oko 12 godina, devojčice koje ja treniram imaju 8, 9, 10 godina. Počinju ranije nego mi. Ana je danas došla iz Danske, s njom smo pričali, kaže da često svrati na treninge. Pa uvek kad je tu, ona dođe i uglavnom radi sa golmanima, pomogne i meni i tako, uglavnom je tu. Ono što sam nju pitao, kada su u pitanju devojčice, roditelji imaju malo dileme da li uopšte se bave rukometom, kažu da je poprilično grub sport. Pa jeste grublji sport, ali vremenom naviknemo i na te grubosti, tako da
Nije specijalno grub. Mislim, meni nije sad, ne znam, devojkama koje nisu trenirale rukometi sa strane, to verovatno ih deluje grublje nego što jeste. Prisutovali smo na jednom od treninga, sad ćemo reći roditeljima gde, kada, ko, kako i na koji način možemo da postane član kluba. Devojčice kod mene 2000, mogu da treniraju 2004. i mlađe. Treninzi su utorak, četvrtak od 12 sati u sportskom centru i to za devojčice koje idu u Milan Iličića i Miloš Obrenović. Devojčice koje idu u Svetolik Ranković i Svetog Savu ili u Garašanin mogu da treniraju utorak, četvrtak od 12:30 u Svetolik Ranković školi, dok subotom svi zajedno imamo trening od 12 u sportskom centru. Kako interesovanje? Pa za sad veliko interesovanje, evo i danas je još došlo novih devojčica, tako da sam zadovoljna. Ono što smo imali prilike da vidimo, bar ovaj posljednji primjer utakmica Knjaza Miloša protiv Trešnjevke, dosta dece na tribinama, jedan pravi potez i mislim da je čak interesovanje posle tog meča poraslo. Koliko je bitan taj spoj prve ekipe, druge sa mlađim kategorijama i uopšte rad trenera i koordinacije? Pa veoma je bitan, jer prvo devojčice gledanjem utakmice steknu neki utisak šta je u stvari to rukomet, a drugo bile se oduševljene kako je njih Ilijana Ugrčić zagrlila, to je Nićiforović, izvini Jano, zagrlila, pa kako, inače celom tom atmosferom su bile oduševljene. Još jedan primjer da deca kroz rad odraslih imaju dobro i pozitivnu sliku, da li treba uopšte se bave sportom? Da, naravno. Za kraj razgovora, samo da podsjetimo još jednom na termine. Utorak, četvrtak, sportski centar od 12, subota od 12 takođe u sportskom centru i za devojčice Svetolik Ranković, Svetolik Ilija Garašanin od 12:30, utorak i četvrtak.